Наш бенд се зове The Young Swing Sextet. Нас е осмору у бенду. Сви идемо у музичку школу, сви имамо 18, 16, 17 година, значи млади смо још сви. Ми волимо јако да свирамо джез, али певамо, например, песме од Мария Карей и то ставимо у наш стил, што смо ми измислили и како ми то желимо да свирамо. Значи, тај стил нема баш имена, али како ми то свирамо, то је онако наш стил. Puno vežbamo, jako puno. I pre dva meseca jedan put kaže moj brat, ajmo nešto da sviramo, malo da ludujemo. I ja počela da pevam, on mene da prati na gitaru. I jedan put Rudolf Jonaš počeo da svira bas. Posle Karolj Varga, Antonio Lakatoš počeli su da sviraju violinu. A posle moja sestra Manuela Kurina i Sanela Varga počeli su da pevaju sa mnom. I tako, dan na dan, tako smo ludovali, tako svirali, zezali se. I jedan put, Klaudija Kurina, ona nam je rekla da možemo da sviramo. Prvo smo svirali u opštini, novoj opštini. I to je bilo onako baš super, dobro, prvi put imali smo i tremu, šta ja znam. Sviram violinu već 8 godina. Kad sam imala 11 godina, osvojila sam na svetsko takmičenje treće mesto do 16 godina. I pored toga pevam i sviram klavir, ali to ne učim u muzičku školu, ali jako volim da radim. Engemet Kurina Mihálynak hívnak, 15 éves vagyok, a zenekarban gitározok, de az mellett hegedülök is. A band neve The Young Swing Sext, van bassgitárosunk, Jónás Rudolfnak hívják, van három énekesnünk, az egyiket Kurina Viktóriának hívják, a másikat Kurina Manuella, és Kurina Varga Sanhella. Van egy dobosunk is, az Könyves Benkőnek hívják, és van két hegedűsünk. Az egyiket Varga Károlynak hívják, a zenekar vezető, prímása, a másikat pedig Lakatos Antóniónak hívják. Ez a band, ez két hónapja van együtt, és most fellépünk máma.